Dakle, Wednesday, moraš pritisnuti jedno dugme. Hajde, požuri. Odličan izbor. Sad će na tebe pasti kanta sa crvima. To će biti gadno. Hvataj. Crvi i zemlja. Stvarno mislite da me to plaši? Enid, šta se ti smiješ? Hoćeš da te upoznam sa svojim cimerima? Šta? Fuj! Skloni ih od mene. Plašim se. Jao, pritisla sam dugme. I još jedno. Samo ne crvi. Dobra vest. To nisu crvi, nego cornflakes. Hvataj. Wow, volim cornflakes. Treba mi čim je da ih probam. Ali pritisla si 2 dugmića. Dakle, dobit ćeš još i mleko. Šta? Mleko? Jao, sad sam sva mokra. Iako, znate šta? To nije problem. Mleko je baš ukusno. Ekstra. Njam, njam. Zadovoljna sam. Ako sam dobro shvatila, sad je moj red. Dakle, pritisnut ću ovo dugme. Šta me čeka? Možda škorpije ili još malo crva. Šta? Ne. To je noćna mora. Roze Nutella, šta može biti gore? Tako ružna boja. To se samo Enid može svidjeti. Sad ja? Dobro. Nadam se da ću i ja dobiti roze Nutellu. Hajde, gdje su moji slatkiši? Čekam. Enid, čujem te. Nemoj se igrati s dugmetom. Sad ću ti pokazati šta može biti. Uzmi puno crne paste. One sa ugljem i mentom. Šta? Uj, kako gadno. Odlično. Sad te moram dobro prati. Potrljać ovdje i ovdje. Ne sviđa mi se to. Pokvarili ste mi frizuru. Wednesday, vreme da pritisneš dugme. Biraj koja ti se više sviđa. Odličan izbor. Dakle, čekate crno perje. Znam da voliš crnu boju. Crna boja je divna, ali sad ličim na crnu kokošku. Wednesday liči na crnu kokošku. Tako je zabavna. Vreme je da ja pritisnem dugme. Neka bude ovo. Šta je tamo? Wow! Pa to su moje omiljene Skittles bombone. Obožavam ih. Da. Jedva čekam da ih probam. Oduševljena sam. Skittles. To je još gore. Enid, izgubila si. Pritisni dugme. Odličan izbor. Već sam ti spremila puno popitova. Šta? Previše ih je. Šta je? Kako si? Ne, preživele. Loša vest. Okej, sad ja biram dugme. Želim ovo. Šta će biti ovaj put? Nevjerovatno. To su moji omiljeni žele oči i zelena sluz. Da, ekstra. Taman sam ogladnila. Konačno mogu pojesti nešto lepo. Baš ukusno. Odvratno. Moram izabrati ko će sada biti prvi. Biram Enid. Hajde, biraj dugme. Hrabrije. Nećete ujesti. Odličan izbor. To je šareni marshmallow. Izgleda baš ukusno. Probaj sama. Šta? Marshmallow? Wow! Kako su lepi i mekani. Neverovatno. Wednesday, jesi već izabrala dugme? Hajde, čekam te. Dobro. Biram ovo dugme. Super! Čekate 2 flašice ljutog tabasco sosa. Sigurno će ti se svidjeti. Sipam. Tabasco, to mi je omiljeni sos. Ljut je kao đavo u paklu. Vidim da si zadovoljna. Da, sad imam super moć. Sos je toliko ljut da sva gorim. To je odlična prilika da ispečem marshmallow. Wednesday, pomozi mi. Nema na čemu. Super. Da, prelepo.
Wednesday gori. Treba ih hitno ugasiti. Wednesday, sad ću te spasiti. Zašto? Odlično. Nijedno dete nije izgorelo. Devojke, brže pritisnite dugme ako želite da izađete. Wednesday, hajde. Dobro, biram ovo. Odlično, pritisla si moje omiljeno dugme. Ovdje moramo spremiti tortu. Imam dobar recept. Prvo ide brašno. Tako je. Idemo dalje. Zatim treba sipati malo mleka da bi testo ispalo nežno. Wednesday, jel ti prija? To je to. Ostalo je samo razbiti par jajeta. I sve će biti spremno. Prvo i drugo. Da, tako je. A sada treba sve umutiti. I šta je sa mikserom? Ja sam čovek, a ne čini sa testom. Šta radite uopšte? Ups, upravu si. To nije bila dobra ideja. Ali sada moram ukrasiti sve. Zato mi je potrebno malo šlaga. O, kako je lep. A Wednesday, probaj, to je mnogo ukusno. I na kraju idu šarene konfete. Ovo je najgora noćna mora. Ove boje me izluđuju. Osvetit ću vam se. O, Wednesday, mirišeš kao torta? Super, na redu je Enid. Hajde, brže pritisni dugme. Odličan izbor. Dobila si sen. Pazi samo da ti ne upadne u oči. O ne, ne podnosim sen. Uj, mrzim ga. Koga uopšte jede? Ne brini, to je to. Čekajte, šta je to? Wow, našla sam ključ. Konačno mogu izaći odavde. O, da. Wednesday, našla sam ključ i tebe ću pustiti. Hvala, Enid. Maštala sam da izađem odavde. Čestitam, prošli ste sve kazne i možete ići kući. Vidimo se uskoro. Ćao, čao. Wednesday, bežimo odavde. Deca. Saću. Želim wafle. Hoćete mi spremiti? O, naravno. Hajde da počnemo. Treba će mi žele. Sipat ću ga u činiju sa vrućom vodom. A zatim ću promešati sve. Da, tako je. Odlično. Aparat za vafle mi neće trebati. Uzet ću ovaj gumeni kalup. Da, to će biti taman. Sipat ću unutra žele. Kako vam se čini, jeli? Čudan recept. Ne mislim tako. Napravio sam odlične žele vafle. Samo pogledajte. A sada najzanimljivije. Treba mi obojena čokolada. A sad ću je istopiti. Kada istopim svu zelenu čokoladu, umočit ću u nju vaflu. I staviti je na tanjir. Da li vas to podsjeća na nešto? Da, to su komade lubenice. Ali treba dodati još par detalja. Uz pomoć čokolade ću napraviti ukusne i lepe koščice. Da, odlično mi ide. Sophie će biti oduševljena. Siguran sam. Oho, ideja je super. Ali moje klasične vafle će biti lepše. A već sam napravila testo. Sipat ću ga u aparat za vafle, ali samo pola. A sad mi treba kakao. Sipat ću ga u ostalo testo i promešati. A zatim sipam u drugu polovinu čokoladno testo. Da, tako je. Zatvaram i čekam. I ja sam profesionalac, šefe. O, kakav miris. Oduševljena sam. Bako, to nije loše. Hvala, šefe. Stavit ću vafle na tanjir i preliti ih medom. A sada dodajem jagode.
Hoćete jagode? Sama sam ih uzgajala. A Danny? A ti? O Bože! Jau, kako zaustaviti to? Hvala, bako. Dakle, sklonit ću mikser. Valjda je testo spremno. Sipat ću ga u aparat za vafle. Hej, gde je svo testo? Sve se prosulo. Što da radim? Tačno. Mogu napraviti vaflu od krofne. Tako je. Svaka mi čast. Danny, ali to nije prava vafla. Okej, Sophie, brže probaj. Wow, svi ste napravili vafle za mene? Pa skoro. Dobro. Sad ću probati to. Ovo liči na krofnu. Zanimljivo. Kakav je ukus? Jeste, to je obična krofna. Svidelo mi se. A šta je ovdje? Wow, miriše baš lepo. Probat ću jednu vaflu. Jagoda. Prelepo. O, da, divno. Opa! Je li to žele? Nikad nisam probala tako nešto. A kakav je ukus? Wow, sviđa mi se. Da, ekstra. Ali ko je pobedio? Dajte mi minut da razmislim. Ipak jagode volim više. Ovo jelo je najbolje. To, ja sam rekla da su moje vafle najbolje. Sad ću završiti crtež. Eto, želim jaja. To nije teško. Možete početi? Ideja je super. Počet ću da kuvam. Dakle, trebaju mi jaja. Otvorit ću pakovanje. Nešto neće, hajde. Sve se polupalo. Od čega da spremam? Tačno. Koristit ću omiljene slatkiše Sophie. Ona obožava marshmallow. A on baš liči na belance. Posebno ako ga malo rastopim. Gotovo. A sada treba napraviti žumance. To će biti žuta žvaka Huba Buba. Savršeno. A umjesto soli ću koristiti pucketave bombone. Odlično. Jao, Danny, jaje se ne spremaju tako. Sad ću vam pokazati kako se spremaju. Razbit ću jajučiniju i odvojiti belance od žumanceta uz pomoć ovog praseta. Kad su žumance u odvojenoj činiji, sipat ću belanca u druge dve činije. U jednu činiju ću staviti crvenu boju, a u drugu zelenu. A sada mešam sve to. Zatim ću umutiti žumanca. Da, super. Sada sipam žumance na tiganj. I čekam da se isprši. Odlično. Uvrnut ću pola. A na drugi deo ću sipati zeleno belance. Zatim sipam crveno i uvrćem sve to. Ostalo iseći sve na male komade. Da, odlično mi ide. Ukrasit ću zelenilom i paradajzom. O da, Sophie će biti oduševljena. Stani, baka je ponovo zaspala. Bako, probudite se. Bako! Ja šta? Gde? Ne spavam. Da, sečem papriku. A sada stavljam sve to na tiganj. A u svaku papriku sam stavila jedno jaje. Odlično. Hvatam. Da, tako je. Sophie, probaj brže i izaberi pobednika. Tako sam gladna. Šta je to, paprika? Ne volim povrće. Okej, probat ću. Odvratno. Dobro, sad ću probati ovu šarenu rolnu. Izgleda super. A kakav je ukus? Opa,
To je stvarno dobro. Wow! A ovo je slatko jaje. Neverovatno. O, tu su i pucketove bombone. Cool! A od čega je žumance? Moram probati. Pa to je moja omiljena žvaka. Da. Oduševljena sam. Cool! A dakle, dajem pobedu slatkom jelu. Što? Ne mogu da verujem. Jeste čuli? Pobedio sam. Ovaj put će biti nešto zanimljivo. To je mlečni koktel. Krenite. To je lako. Ne treba mi mleko. Ja ću koristiti Fantu. Imam puno različitih ukusa. Uzet ću kalup za led. Sipat ću Fantu unutra. U svaki deo različiti ukus. Da, tako je. A sad mi treba super hladna Fanta. Jao, kako hladno. Kao da mi je Antarktik unutra. Moram izduvati taj mraz. Odlično. Sve se zaladilo. Stavljam led u veliku visoku čašu. I prelivam sve sprajtom. Da, lepota. Unuče, svaka čast. A ja pravim za Sofi koktel od povrća. Stavit ću u sokovnik najzdravije povrće, a brokoli i šargarepu. Odlično. Sad imam celu čašu sveže ceđenog soka. A dalje mi treba grapefruit. Napravit ću rupu u njemu i sipati unutra naš sok. To će biti mnogo ukusno i zdravo. A sve ostalo sipam u čašu. A Deni, probaj, dragi. Dobro, bako. Nadam se da ću preživjeti. Kako gadno. Ne želim da uvredim baku. Super, bako. Vidiš šta je kod šefa? A šta je kod šefa? Dakle, treba će mi mikseri. Napravit ću pravi mlečni koktel. U jedan blender ću staviti sve plavo. Plavi sladoled, borovnicu, plavi sirup. A u drugi blender sve roze, roza sladoled, malinu i roza sirup. Ostalo je samo dodati svuda mlijeko. Odlično, uključujem i čekam. To mora biti ukusno. Sada sipam koktele u čaše. Ukrašavam šlagom, dodajem njort bombone i zatvaram poklopcem. O, da. Također sam pripremio specijalnu kacigu sa slamkama. Tako će Sofi moći da proba odmah 2 koktela. O, šefe, nadmašili ste sebe. Wow, kako cool! Želim da počnem od ovog. Ovo liči na sok od naranđe. A miris je užasan. A ukus je još gori. Bako, pa ja ne volim povrće. Ja ne želim da uvredim baku. A znaš, svidalo mi se. Ali neću više. A sad ću probati ovo. Wow, kako cool. To je sigurno bolje od prethodnog koktela. O, ovdje je cijela kaciga. Sad ću obući i probati koktele. O, tu je specijalna slamka koja spaja 2 koktela u jedan. To je neverovatno. Dakle, ovaj koktel je pobedio 100%. Znao sam da će se Sofi dopasti moje. Nisam imala sreće, a dobila sam malu kantu bombona. Jer sam sve ostale bombone dobila ja. Oho, da, kod mene su najveće bombone. Pogledajte ovu veliku kantu. Ali prva će jesti ona koja je imala najmanje sreće. Dobro, neka sam dobila najmanju porciju, ali sigurna sam da su moje bombone najlepše. Moći ću da pojedem sve bombone odjednom. Izgleda da to još nije sve. Jo, o ne!
A eto do čega dovodi pohlepa, da si videla sebe. Ali vidio sam tebe kad te ta kanta udarila po glavi. U redu, vreme je da i ti probaš svoje bombone. Konačno, obožavam ove bombone. Tako da ću rado pojesti sve odjednom. Joj, kako ukusno. O, sad su mi ruke u čokoladi. Tačno. Mogu staviti ruke u bombone. Ovako, gledajte. O, da, to je ekstra. Devojke, tako jesti je baš zgodno. O, da, nevjerovatno. Tako je zgodno jesti male bombone, a velike se trebaju jesti drugačije. Planiram da uživam u svakoj bomboni odvojeno. O, nevjerovatno. Hej, a hoćeš nas častiti? Skloni ruke, to su moji slatkiši. Jel tako? Nema veze, znam kako da dođem do tvojeg bombona. A Brenner će mi pomoći. O da, uspela sam. Ekstra. Šta? Hej, gde su mi bombone? Izvini, Candy, nisam mogla da odolim. Morala sam da ih probam. Kako si mogla? A daj mi ono što je ostalo. Opet nisam imala sreće. Dobila sam malu flašicu. A ja imam veliku Huba Bubu. Ups, izgleda da je najveća flaša ipak kod Miley. Mala žvaka ima samo 1+, a mogu je prvo probati. A vi morate sačekati, ha? O, da. Prelepa je. To je to, bilo je ukusno. A sada pogledajte kakav balon ću da naduvam. Jao, fuj, sad mi je svo lice lepljivo, odvratno. Pa sad i ja mogu pojesti svoju žvaku. Prvo ću da je probam, a onda da naduvam veliki balon kao i ti. Jao, pogledajte kako je dobar. Čak može da leti. O, cool. Imam sjajnu ideju. Mogu napraviti puno takvih balončića. Da, odlično mi ide. Vezaću ga za flašu. Super. Dakle, nastavljam. Hej, o ne. Eto, htjela sam da napravim nešto lepo, a na kraju sam ostala bez žvake. To nije fair. Miley, ostala si samo ti. Konačno. Samo kako da probam ovu žvaku? Flaša je tako čvrsta. Ne mogu čak ni da istisnem žvaku. Devojke, pomozite mi. Hajde da je okrenemo zajedno. Hajde još malo. O da, to je druga stvar. Hej, stanite, dosta. Nemojte mi sipati žvaku na lice. Hej, šta vrištiš? Mislim da je bilo baš zabavno. E pa nije, samo mi zavidite. Sad ću naduvati najveći balon. A niste ni sanjali takav. Eto, jesam vam rekla. Jao, dosta. A sad smo lepljivi, ali nema veze. Je li to sve? Nikad nisam vidjela tako malu lubenicu. A ja imam klasičnu lubenicu, a verovatno je jako slatka. A gdje je moja lubenica? Nisam ništa dobila, ali zašto? Jao, nešto leti na nas. Očigledno je to moja lubenica. Oho! Da je sletela na drugo mjesto, od Miley ništa ne bi ostalo. Ok, devojke, dosta priče, a vreme je da pređemo na lubenice. Prvo se treba rešiti kore, a tek onda probati lubenicu.
savršeno. Lepo. Još samo da ni koščica, bilo bi ekstra. Ej, nemoj da ih pljuješ u mene. Shvatam da si ljubomorna na mene što sam dobila najveću lubenicu, ali to nije razlog za pljuvanje. Kako da otvorim svoju lubenicu? Kija! Juj, boli me. Ali sam razbila lubenicu. Konačno je mogu probati. Jedva čekam. O, kakav miris. A ukus je još bolji. Super. Baš mi se sviđa. A šta ja da radim? Ova lubenica je prevelika. O, imam jednu opasnu, ali efikasnu ideju. Bomba. 5 sekundi. Šta? Bežite svi. Ups, bilo je glasno, ali zabavno. Oho, pogledajte koliko lubenica imamo. Biće dovoljno za sve nas. Poslužite se, devojke. To nisu sendviči, to su neke mrvice hleba. A ja sam dobila prave sendviče. Oho, Sofi, nećeš pojesti toliko? To je već moj problem. Candy, ti ćeš biti prva ovaj put? Okej, stvarno sam gladna. Vreme je za ručak. Jao, za malo nisam progutala čačkalicu. Jao. To je jako opasno. Bolje da ih sklonim. Da, tako je bolje. O, odlično. Da, upravo si. I ja ću izvaditi ovi štapići. Sad mogu mirno uživati u sendvičima. Hej, Candy, šta si uradila? Sad sigurno neću jesti to. Fuj, gadno mi je. Odlično, ja ću onda. Super, vreme za moje sendviče. Samo kako da ih pojedem? Joj, preteški su. O ne. A ovi drveni štapići nikako ne pomažu? Tačno. A mogu izvaditi pravi mač i podeliti sendvič na nekoliko malih komada, a zatim ih nabosti na drveni štapić. Da, prvi, drugi, treći, četvrti, peti, šesti i sedmi. Ekstra, imam 2 štapića sa sendvičima. Ekstra. Samo što sam se već najela. O ne, izgleda da sam se malo ugojila. Čak i malo više. O ne. Tako joj treba. Jao, a gde smo mi? Šta? Rešetka? Ej, pustite nas! Da li ima neko čuje? Ne mogu da verujem, zarobljeni smo. Možda mogu da se provučem nekako? Nećeš moći, treba nam ključevi. Ali gde da ih uzmemo? Enid, smiri se. Jao, šta je to? Konopci? Hajde da povučemo, možda će pasti ključevi. Wednesday, povuci ti prva. Hajde. Ti si kukavica. Okej, vučem. Je li to Skittles? Mrzim Skittles. Nervira me njihova boje. Enid, šta je s tobom? To je pravi raj. Spremna sam zauvek da ostanem u ovom kavezu ako me nastavite da hranite slatkišima. Enid, saberi se. Moramo izaći odavde. Vuci konopac, odmah. Dobro, nadam se da su i u mojoj kanti neki slatkiši. O ne, tako odvratno. Uj, to je zemlja. Gde? Jadna ja. Šta? Crvi? O ne, užas, mrzim insekte. U pomoć! Sad će mi ući u nos i uši.
Enid, smiri se. To su samo crvi, neće ti ništa. O, a evo ključa. Odlično. Možemo otvoriti jednu bravu. Odlično, hajde. Dakle, ključ odgovara. Dakle, rešili smo se jedne brave. Baci kocku. Malo sutra. Šta je to? WC šolja? Ali šta će nam? Možda je unutra ključ? Enid, ti ćeš da ga tražiš. Hajde. Ja, ali neću. O, ne! Kako odvratno! Wednesday, povratit ću. Ja, dobro, bit ćeš mi dužna. Miriše lepo. Sad ću da probam. To je sigurno nešto lepo. Pa to je Nutella. O, da, kako ukusno. Ali Enid to ne mora da zna. O ne, Wednesday, šta to radiš? Uj, prestani. Da vidimo šta je na dnu. Da, to je ključ. Da, super. Hajde što pre da otvorimo novu bravu. Izvoli. Ključem koji si izvadila iz WC šolje? A ne, hajde bolje ti. Opet sve ja. Dobro. Uspela si, svaka čast. Oho, šta je to? Plašim se. Sad ću da vidim. Vizija budućnosti. Stavljam ruku u kutiju, a tamo je... O ne, buba švabe. Kakav užas. Svuda su. Enid, tamo nije ništa strašno. Jel da? Onda se pomeri. Tamo je nešto živo. Moram da vidim. To su buba švabe. Stani. Ako ne izvadiš ključ, niko to neće uraditi. Mamice, ali tamo su buba švabe. Okej, pokušat ću. Moram što brže naći taj ključ. Evo ga, vidi. Tako sam srećna. I gde ćeš? Gledaj, sad ću otvoriti još jednu bravu. Uspela je. O ne, oslepeću tog svetla. Polako, Wednesday, sedi ovde. Jesi li dobro? Jesam. Ali šta je to? Ne znam, podsjeća me na kancelariju hemije. O, vidi, to je uputstvo. Treba pomešati određene sastojke i dobit ćemo ključ. Jasno. Daj mi ljubičastu epruvetu. Sad čekaj, eto, izvoli. A sada treba pomešati sve u ovoj epruveti. I šta je ispalo? Joj, kako smrdi. Wow, izgleda super. Želim da probam dok Wednesday ne vidi. Baš me zanima kakav je ukus. O, to je baš lepo. Čekajte, sa mnom nešto nije u redu. Ne. Zašto se povećavam? Enid, šta si uradila? U pomoć! Ja sam Hulk. Šta da radim? Tačno. Možda će ovo pomoći. Izgleda da je uspelo. Wednesday, baš ti hvala. Nemoj više ništa dirati. Dakle, nastavit ću da pravim ključ. Jesam rekla da ne diraš. Sama ću sve uraditi. Ti možeš samo da gledaš. Nešto se dešava. Tečnost je promenila boju. Nastavit ću da radim. Valjda sam uspela. Ostao je posljednji korak. I... Wow! To je šifra. Hajmo da otvorimo bravu. Enid je u pravu. To je šifra od sljedeće brave. Uspele. Ja uplašim se. Prestani da me grliš. Da vidimo šta je ovaj put. Izgleda da je to kutija sa pićem. Tu su slamke. Treba popiti sve to. Jedna od nas će imati ključ. Ko počinje? Ja. Sad ću probati taj koktel. Baš je čudan. Ljut je. Veoma ljut. Enid, sad ti. Okej, sad ću. Nadam se da će to biti nešto ukusno. Wow! Jeste! U koktelu su moje omiljeni džus bole.
Obožavam ih! Popit ću sve do kraja, to je nerealno! Ima li ključa tamo? Nažalost ne, znači da je u tvom koktelu. Žao mi je. Kakav užas. Okej, uradit ću to. O, ne. Počinje. Treba je ugasiti. Ups. To je bilo moćno. O, ali našla sam ključ. Super! To sve nije bilo uzalud. Hajde da otvorimo bravu. Dakle, to je već 5. brava. Svaka nam čast. Šta je to? Wow! Baloni? Obožavam ih! Sigurna sam da to nisu obični baloni. Sigurno ima nešto unutra. Našla sam kacige sa šipcima. One će probušiti baloni. Moje kacige izgleda bolje. Dobro, počni. Oho! Šta je to? Enid, prljava si kao prase. Dobro, sad ja. Hoću da probušim ovaj balon. O ne! To je mleko i sad sam sva mokra. I to je sad od nas prase. Okej, na mene red. Ja ću probušiti ovaj, pomeri se. I... Jao, šta je to? Brašno? To je ipak malo bolje nego oči sluz. Wednesday, hajde sad ti. Okej, probušit ću ovaj. Skačem. To je šareno perje. Odvratno. Meni se sviđa. Ličiš na kokošku. Ćuti, probuši balon. Okej, probušit ću ovaj. Tamo je sigurno ključ. O ne, to nije ključ. Enid, smiri se. Hajde sad zajedno da probušimo. 1, 2, 3, skači. O, šta je to? To su konfete, baš lepo. O, vidi. Našla sam šifru, super. Wednesday, hajde da skinemo sljedeću bravu. Konačno. Ja ću ukucati šifru. Ostale, posljednja brava. Šta nas čeka? O, to su vrata, ima ih baš mnogo. Zanima me šta je za njih. Wednesday, tamo je prazno. Možda da pokucam? Niko ne otvara. Hoću sama da otvorim, ali plašim se. Možda tu živi neko? O ne, plašim se. Enid, probaj da otvoriš ova vrata. O, dobra ideja. Hajde. Nadam se da tamo nije ništa strašno. Wow, kako slatko. To su balončići od sapunice. Prelepo. Ja mislim da je to odvratno. Mrzim ih. Ja obožavam. Wednesday, sad je na tebe red. Stvarno? Okej, otvaram. Ajoj, crvena farba, ozbiljno. Wednesday, kako si? Manice, šta je s tobom? Nije mi dobro. Kako je nežna. Sa mnom je sve u redu. Dobro sam. Dobro, otvorit ću posljednja vrata. Konačno, to je ključ. Da, super. Konačno ćemo izaći odavde. Tako sam srećna. Juhu! Wednesday, hajde, požuri. Sad ću. Da, uspelo je. Znači, slobodni smo. Pobednički ples. A sada, hajmo odavde. Treba hitno uspremiti i srediti ovu kuću. Sklonit ću bubašvabe i mrtvu pticu. Uj, jao, i ova kora mi ne treba. Odvratno. Ideja. U rancu imam toliko olovaka i flomastera da mogu obojiti svoju kuću. Da, to je super ideja. O, da. Žuti zidovi mi se sviđaju mnogo više. A krov će biti crveni, da. Lepota.
Usput od mojih olovaka mogu napraviti lep ram za prozore. Jao, pogledajte, zar to nije prelepo? Super! Ove kartice ću također obojiti. Od njih ću napraviti nešto zanimljivo. Eto, sad se mogu igrati kad mi bude dosadno. Skok, skok, skok. Da, tako je. A Nicole se tako zabavlja u svojoj novoj kući. Ćao, Phoebe, kako je lepo ovdje. Jo, samo što sam potpuno zaboravila na drvo. Treba mu nega i hidracija. A sad ću ga politi. Kakav miris. Prelepo. Svaka mi čast. Ne sviđa mi se što kuća Nicole izgleda bolje. Moram odmah ukrasiti svoju kuću. Hajde, letite, čekam vas. Zdravo, gospođice. Sad ću sići. Sačekajte. Zdravo, sredite mi kuću. Što brže? Hajde, čekam. Trenutak. Jel vam se sviđa roze boje? Ne, zlatna je bolja. Hoću da moja kuća izgleda skupo. Jel ti jasno? Oho. Hej, to je zlato za moju kuću, a ne za tebe. Da, razumeo sam vas. Sad će sve biti spremno. Treba samo istopiti zlato i krenut ću da polivam krov. Da, tako je, svaka mi čast. Let's go! Gledajte sad. To nije loše. Čak i bolje nego što sam očekivala. A od ovog zlata možeš napraviti ukras. Razumeo sam vas. Sad čekajte malo. Mislim da će tako izgledati odlično. Da, super. Bravo, Mike, svaka čast. Let's go! Jedan trenutak. Kakvu boju želite? Odličan izbor. A koji tepih? Crveni, dobro. A drvo? Da, tako sam i mislio. Nekoliko minuta i sve će biti spremno. Tepih sam stavio, a ovo drvo neka bude ovdje. Da, završio sam. Odlično. Ovo je vaša nagrada. Izvolite, nadam se da će tog biti dovoljno. Da, dovoljno je. Hvala puno, gospođice. Ćao, čao. Konačno je moja kuća završena. Mnogo je lepa za razliku od nekih. Zaista je prelepa. Na moju teritoriju je ulaz zabranjen. Jel ti jasno? Šta? Jel tako? Pa dobro, nisam ni htjela. Baš je prazna unutra. Sad ću je srediti. Odakle početi? Znam. Šta? Šta je smislila? Ćao, sestro. Mogu li uzeti omoti od tvog sladoleda? I sladoled isto? Ukusno. Nadam se da baka neće biti protiv ako uzmem njeno ogledalo. Polako. Da, tako je. Laku noć, bako. I ovaj znak će mi trebati. Da, i ove prazne flaše od kole. Super, sad imam sve što mi treba. Dakle, prvo ću napraviti lep stočić za mog medu. Treba će mi 4 flaše i znak. Eto, moj sto je spreman. Medo, dođi ovamo. Imam iznenađenje za tebe. Sad ćeš živjeti ovdje, jel ti se sviđa? Ova smrdljiva čarapa mi neće trebati. Šta još imam?
Od šarene odeće mogu napraviti lep tepih. Super! Ja sam genijalna! Stavit ću ga ovdje. Jao, kako mekano! O, znam! Štepiće od sladoleda će biti umjesto police na zidu. Pogledajte! To je super ideja! Tu ću da čuvam svog ždrala i cvet. O, izgleda da je ovaj zid isprljan. Nema veze, sad ću ga zalepiti mojim omiljenim nalepnicama. Da, tako je. Ovako izgleda mnogo bolje. Ostalo je samo naći mjesto za ogledalo. Ja nemam stola, ali imam ovu traku moje omiljene žute boje. Medo, gledaj šta sam smislila. Sad ću i ja imati stočić kao i ti. Da, tako je. Skoro sam završila. Wow, baš mi se sviđa. O, znam. Nacrtat ću sebi krunu, a neka svi znaju da je ovo kuća male princeze. Divno! Što? Ej, kakvi su to brkovi? Princeza? Smešno. Roxy, ne smetaj mi! Hey! Dobro, vreme je da i ja sredim svoju kuću. Imam ideju. Prvo ću staviti mekani tepih unutra. Tako je. A zatim ću okačiti ove divne zavese. Divno. A mnogo mi se sviđa. A od ovih slova ću napraviti reč koja me dobro opisuje. Da, neka svi znaju ko je ovdje najbogatiji. Nedostaje samo ormana za moju prelepu garderobu, moju krunu i druge skupe ukrase. Imam mnogo skupih stvari. Zidovi ću ukrasiti slikama sa princem i mojim tronom. O, kako slatko! I naravno ne smem zaboraviti na ogledalo sa zlatnim stočićem za moju šminku. O, da, divno! Posljednji dodir i moja kućica je spremna. I još par dodira. To je to. Jao, za malo da zaboravim na vreću za sedenje. A mnogo je lepa. Sada mogu sesti i odmoriti se. O, i napravit ću sebi lep make-up na novom mjestu. Moram se odmah slikati i pokazati sliku komšijama. O, da, kako sam lepa. Nek mi svi zavide. Šta je to? Jo, Roxy se opet hvali svojim make-upom. Dosadila mi je. Ne samo make-upom, već i svojom novom kućom. Pitam se šta radi Nikol u svom dvorištu. O, izgleda da pije čaj. Kako dosadno. Ja imam bolju ideju. Organizovat ću najbolju žurku na svijetu. Dobar dan, hoću da organizujem žurku. Sve jasno. Onda će vam trebati velike zvučnike za muziku, disko kugla za plesanje i DJ. Da, tako je. Ludujemo. Odličan posao, evo vaše plate. O, hvala, idem sad. O, Britney, čao. Poželela sam te. Hajde da se zabavljamo, imam žurku. Jo, ova muzika je preglasna. Halo, obezbeđenje? Moje komšije imaju glasnu žurku. Dođite odmah. U čemu je stvar? Zar ne čujete? Aha, razumeo sam. Sad ću sve srediti. Devojke, dobro veče. Utišajte to, jel vam jasno? Oh my god. Sad čekajte, sad ću sve da rešim. U čemu je stvar? Smetate komšijama, prekinite žurku.
A ako vam platim? Da, dobro, nastavite žurku. Ups, izvinite. Idem ja. Usput, imate baš dobru muziku. Hoćemo da ispalimo konfete? Uzmite. Da, super. Ovo je prava zabava. Ali to nije fair. Jel, a šta se dešava? Ne, stanite, ne odlazite. Žurka se nastavlja. Požar ću sada ugasiti. U pomoć! Ne boj se, Roxy, imam vatrogasni aparat. Uspela je. Oh my god. Mama mia, šta je sa mojom novom kućom? Nikol, mogu li da živim kod tebe, molim te? Naravno, slobodno. Hoćeš čaj? Skuvat ću ti. Jao, hvala ti puno. To je baš lepo od tebe. Enid, prestani. Dakle, nacrtala sam šta želim. Pogledajte, to je koktel. Lep i ukusan. A gdje je baka? Evo me, draga. Samo sam išla po bundevu. Već znam šta ću napraviti za svoju unuku. To će biti najzdraviji koktel. A bit će od povrća u bundevi. A već sam očistila bundevu. A sad mi treba brokoli i španać. Obožavam ih. A nadam se da će se i Britney svidjeti. A sada uzimam mikser. Jau, kako to radi? Uspelo je. A sada treba sve umutiti. Pogledajte kakva lepa boja. Joj, mamice. Kako da isključim to? Evo, bako. Tvoje naočare su pale. Hvala, Enid. Da vidimo šta sam napravila. Odlično, samo treba da stavim slamčice i to je to. Miriše odvratno. Super, bako. A šta ja da spremim? Tačno, napravit ću fenomenalni koktel. U jedan blender ću sipati palaku, a u drugi puno žele medvedića. Mnogo ih volim. A sad mi treba malo fante. Baš je ukusna. Odlično, a sada uključujem i čekam. Wow, kakva lepota. Ovdje je krem, a ovdje koktel. Baš je lep. Dakle, prvo ću sipati koktel. Odozgo ću staviti svoj šlag. Ajde, šta ti je? Dobro, morat ću da isprljam ruke. Odlično. A odozgo ću sipati sirup od jagoda. I dodati što više bombona njord. Ubacujem slamku i to. Stanite, sad je red da ja spremam. Treba skloniti ovo šareno smeće. Ja ću koristiti moje sopstvene sastojke. Stvorit ću svoj autorski koktel. Evo mojih sastojka. Ipak, kemija rešava sve. Potrebno mi je samo par sastojka da bih dobila savršen koktel. Takav koktel Britney sigurno nije probala. A sipat ću svoj koktel u ovako lepu čašu. Oho, Wednesday, ti si pravi naučnik. Nemojte me ometati. Skoro sam završila, a već sam napunila čašu osnovnim koktelom. Preostalo da dodam tajni sastojak. Pitam se, a šta će biti ako dodam suzu zmaja? Mamice, Wednesday, šta ti je? Ups, to je bila loša ideja. Ali nije strašno, svi su živi. Ostaje da dodam tajni sastojak i to je to. Svi kokteli su tako super. Hoću da počnem s ovim. To je dim, Joj, kako kiselo. Užas, kao da je 100 limuna u čaši. Wednesday, preterala si. A šta je ovo? O ne, je li to brokoli? Uj, grozno. Britney, šta si uradila? Sad sam sva mokra. Ups, izvini, bako, ali tvoj koktel je baš ružan. A sada hoću da probam ovaj koktel. Izgleda baš lepo. Ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. Ovaj
koktel je najbolji. O, pa to je moj koktel. Ja sam pobedila. Hvala, sestro. Ovog puta sam smislila nešto zanimljivo. Jedu mi se sushi. Hoćete li mi ih napraviti? A je li to nešto japansko? Naravno. Dakle, ja ću biti prva. Treba mi listić nori i pirinač. Ja umem da pravim suši. I naravno, moje suši će biti šareni, kao ja. A sad mi je potrebno nešto za punjenje. Šta imam ovdje? O, šta je ovo? Uj, nešto sluzavo. Nije, to je sirova riba, odvratno. Ja ću praviti suši sa avokadom i mangom. To će biti cool. Sad ću vam pokazati svoju metodu sečenja povrća i voća. Ha, svaka mi čast. Enid, skloni taj nož. Šta radiš? Dobro, što sam uspela da ga oduzmem. A sada moram da sve to umotam. Odlično. Preostalo je samo iseći sve to. Divno. Preostalo je ukrasiti moje jelo. Koristit ću žuti i beli fil. To će biti jako slatko. Divno. A umjesto soje sosa će biti sirup od jagoda. Bako, pogledaj. Strašno. Hajde da vam pokažem kako se prave suši. Treba nam pirinač. Napravit ću od njega ovakve kuglice. Šta dalje? Oho, upravo mi je došlo viđenje iz budućnosti. Tačno, uradit ću sve kako sam htjela. Ukrasit ću svoje kuglice ovim slatkim lobanjama. Da, lepota. A sad mi treba pinceta. Sa njom ću uzeti kavijar. To će biti oči. Divno. Ostaje samo da dodam kremasti sir. Sa njim ću nacrtati paučinu. Divno. Stavit ću još crvenu papriku. I to je to. Leteći miš u mom grobu. Rekla sam stvari da zatvara vrata groba. U redu, serviram suši. I dodajem wasabi. Ja sam završila. Ej, bako, ne spavaj. Oho, a vaša jela izgledaju tako lepo. A šta ću ja? A dobro, sad ću i ja nešto spremiti. A treba mi nori, pirinač, riba i malo krastavca. Tu nema ništa teško. A da. A sad ću sve to uviti. Jao, previše je punjenja. Ali dobro. A možda će ipak da prođe. A jao, ne, ništa mi nije uspelo. Bako, baš si smešna. A treba nešto smisliti. O, a znam. Napravit ću tortu, to mi najbolje ide. Stavljam nori umjesto kora. A zatim pirinač. Onda sir. I to je to. Ostaje još samo da dodam punjenje od krastavca i puno crvene ribe. Da, divno. Ukrasit ću to sve španačem i to je to. Da li se svima svidao moj recept? Super, bako. Nadam se da će se i Britney dopasti. Wow, koliko hrane. Oho, prvi put vidim ovako nešto. Je li ovo torta? Moram probati. Njam, njam. O ne, sve se raspalo. Užas, sad su mi ruke prljave. Bako, nisam ovo htjela. Dobro, hajde da probam ovo. To je cool. Sviđa mi se. Sad ću umočiti u roze sos, a baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je prelepo. Enid, ti si genije. A šta je ovo? Kako zabavno. Sviđa mi se. Kakav je ukus? A ovo je samo pirinač. Uopšte mi se ne sviđa. I ruke su opet prljave. Dakle, Enid je ponovo pobedila. Da, ja sam najbolja. Jeste čuli, a?
Ovog puta želim kolači. Hoćete moći, a? Naravno. A, to je lako. What? Super, to nije problem za mene. Napravit ću testo za keks. Treba mi brašno. Sipat ću što više. Nic, stani, ne treba ti toliko. Treba da razbiješ jaja. Ovako, jel shvataš? Da. A sada treba da sipam malo mlijeka. Odlično. A sad ću dodati šećer. Tako je sladak. Odlično. Ostalo je sve to promešati. To umem. O, testo postaje tako lepljivo. Teško mi je da ga mešam. Nic, stani. Sad ti treba malo brašna. I mešaj to sve rukama. Rukama? Odlično testo. A sad ga treba razvaljati oklagijom. Odlično. Sad imam veoma lepo listića testa. Mogu iseći kolači. Želim da budu u obliku leptira. O da, to je preslatko. Stavljam to sve na plet i nosim u rernu. A pazi malo. Bako, sve u redu? Koliko stepeni da stavim? Ne znam. Stavit ću maksimalnu temperaturu. Super, ostalo je malo sačekati. Bako, kakva je to knjiga? Nic, skloni se. Tražim recept najboljih kolača. O da, ova je super. A dakle, treba mi kakao. O, Wednesday, daj mi malo. Naravno, sačekajte. Izvolite. Baš ti hvala. Hej, a gde je kakao? Nema ga više. Baš si zla, Wednesday. Dobro, onda ću uzeti čokoladu. Ona nije ništa gora od kakaa. Dodat ću male komadiće čokolade u svoje testo. Gde je nestala čokolada? Pa dobro, nije bitno. Ostalo je to sve promešati i formirati kolači. Lepota. Ne diraj. Treba da stavim to u rernu. Otvaram. Stavljam kolači. I bitno je naviti pravu temperaturu. Gotovo. A mogu malo da odspavam. Šta je ovo? Jao, vreme da izvadim keksiće. O ne, nadam se da je sa kolačima sve u redu. Dakle, ovo su moji kolači. A čiji su ovi? Enid, jesu li tvoji? O ne, šta im je? Užas, moji kolači su izgoreli. Šta ću da dam Britney? Šta da radim? Bako, ti si genijalna. Mogu da umočim kolače u čokoladu? Odlično, problem je rešen. Stavljam kolače u korpicu i sipam malo toplog mlijeka. I ja ću napraviti najukusniji kolači na svetu. Samo moram da otopim što više čokolade. Odlično, a sad ću nabosti kolači na štapić i umočiti ih u rastopljenu čokoladu. To će zaista biti ukusno. Ostalo je posuti sve šarenim konfetama. Odlično! Moje jelo je spremno. Pogledajte. Vreme je da i ja napravim kolači. Treba mi malo vatre. O da, super. A sad ću to sve izmrviti. Ovo će biti slatka zemlja od čokoladnog biskvita. Divno. Zatim treba dodati malo šlaga. Dakle, sloj mrvica, sloj šlaga. A sada još malo žele crva. I ponovo šlag. Ostaje samo da prelim sve čokoladnim sirupom. Divno. A sad mi trebaju Oreo kolači. To će biti spomenici. Skidam jednu polovinu i pišem RIP na filu. Da, a zatim stavljam to u jestivu zemlju. Dodajem par slatkih kostiju i oči, a baš su slatki. Ubacujem lopatu i gotovo. Britney, možeš probati. Wow, slatka vam čast. Šta je ovo?
Wow, kako zanimljivo, tu je čak i lopata. Je li to jestivo groblje? Dobro, sad ću da probam. Ukusno. A šta je ovo? Ove leptirići izgledaju tako slatko. Sad ću probati. Fuj, gadno. Kolači su izgoreli. Eni, kako ćeš to objasniti? Moram odmah popiti mlijeko. O, da, kako prija. O, a šta je ovo? Ovi kolači izgledaju baš kao na mom crtežu. Wow, sa čokoladom su. Baš ukusno. A već znam ko je pobedio. To je Wednesday. Moja pobjeda je bila očigledna.